Brat. Ja to wiem. Panie Rolosze. Super. Predsjednica Skupštine. Ne, ne, da, mi je dobro da svi. Moj zamjenik. Poštovanje. Pomoćnik za vam. Izvolite. Sredi županije za općinu Sivnica. Hvala vas, dragi moj kolega. Ja, ne, da, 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 da. Mi smo se upoznali kako se to ima nas. Zato tu desnaš. Lokalno, lokalno, kod nas ima 60 godina, lokalno ocenjivanje sa nama. I to je nešto posebno, 10. mart za 40 mučenika, samo muške, ocenjujemo je 60 godina. Vi znate da mi u ovom kraju pravimo peglane kolese, znači to je nešto slično. Nešto slično. Onda ćemo vas pozvati, mi nas da razmenimo iskustvo. Da razmenimo iskustvo. I da vidimo kako to funkcioniše u Europskoj uniji. Proizvodnje je lokalna i... Nešto malo za vas. Hvala, hvala, lijepo. Ja sam ljubitelj vina koji je što recim i koja... Koliko da ne znam. E, to je to. To je stvarno to. Ne imamo termičku obradu, nego je sušenje na prirodnom vetru i najviše se pravi zimi. Sad će da krene tek u novembru. Izvolite, idite, pa ćemo malo porazgovarati. Hvala. U parlamentu predstavnik lokalnih zajednica. Kod nas će sukob interesa biti... Ne, ne, ne možeš biti izaslanik, poslanic u parlamentu. Drugi dom je to sina. Zanimljivo je da pričamo o tome, baš mi se... Da. Mi imamo... Vi ste dolije po tu... Ima tu, da. Da, 10 godina nazad, da? U tom periodu smo se razvijali s ambasadom gdje su vaši prethodnikom, ali dosta toga, nažalost, što nismo imali. Dobro, gledajte, bilo je ovaj period povijek. Biće. Biće bolje.